Dobar dan, kako ste? Poštovanje. Sve pozdravljam. Dobar dan, srećan rad. Do pola 10 isplaćamo banke poštanske 1000 u petih sada. Dobio. U dinarskoj protivrednosti. Kako je teče od jutros? Pa dobro, dobro. Dobro. Možeš na kinetu. Dugo čekati. Pa i ne baš dugo. Dobro, brzo. Dok se uhodaju, malo biće. Da. Odlično. Ništa, želim vam svako dobro i da u zdravlju potrošite vaš novac. Ima neko krati se. Hvala. Ćao. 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 Ćao, Lučko. Ćao, Lučko. Mi da se vidimo ovde, da porazgovaramo. Vidimo šta možemo da pomognemo i najveći problem je to što kaže radno mesto. Ljudi koji su ostali bez posla jer se nisu zaposlili, prosto tako.